Znaš, ne jedi dovoljno. Ne debil, Naš nego Bili. kućni prijatelj Bili. Kakav dečko, jesi ti bolestan? Bili do kid. Brzo vadi pištolje, još brže puca. Pa, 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 pa. Znaš, kad je daleko bilo neko od tvojih bolestan, na primer, i moj tata bio bolestan i ovo, ne daj Bože da se tvoj tata razboli, a tvoju mamu treba neko negde da odveze, tvoj tata će da pozove svog prijatelja i će da kaže, molim te, odvezi Mariju tu i tu, hitno je, ako možeš. E, to je taj odnos, razumeš? Jel razumeš sada odnos koji je? Nije bilo neke prijateljice da odveze, nego mora bili da pita on vozi. Nemamo prijateljica. Nemamo prijateljica. Dobro, ljudi, tapkamo Moj šerimo muž ima svi. prijatelje, nema prijateljice. Za razliku od tebe, to ti imaš prijateljice, moj muž nema. Moj muž nema prijateljice i koju bi pozvao prijateljicu kad ih nema, nego ima prijatelje. Ajde ljudi, idemo jako. A što nije još neko išao, šta Bili vozi dvosjeda? Pa mogo i drugi, ali eto. Ljudi, tapkamo šerimo, ljudi. Tako je, ljudi. Jao, što je Kako ti lepa. to pa čavro Jao, stavi? što je lepa, Ljudi, tapkamo šerimo svi. bravo. Bravo, ljudi, bravo.